Kad je u pitanju nagodba, svaka strana nešto dobije, nešto izgubi. Šta je CECA dobila, šta je izgubila? Pa dobila je, stavila je tačku na jedan postupak koji traje 8 godina. Izgubila, gubi novčano, znatno novčani iznos. Država s jedne strane izlazi iz ovog postupka sa 1,5 milion više. I to je cela, da kažem, priča. Da li ste svi da je bitalena provadna?